da tata još malo ima rođendan. Da, 22. Da, znaš šta sam mu naručila? Šta? Naručila mu sliku i ovako piše: Dragi tata Mirko, od svih jaja na svetu drago nam je što smo baš izašli iz tvojih. Šta si rekla? Kako si rekla? Ti nisi normalna uopšte. Da li ješeš? Čekaj, kako nisi čula? Dragi tata Mirko. Da. Šta brališeš, šta se smiješ? Pa zato što ti ne smiješ. Od svih jaja na svijetu. Dragana. Budala je Bože. Šta ti sve nešto izmisliti? Samo izmišljaš nešto, budalo. Čekaj. Ne mogu kad me ti zasmijavaš. Dragi tata Mirko, od svih jaja na svijetu drago nam je. Svi jaja na svijetu. Kakvi jaja? Drago nam je što smo baš izašli iz tvojih. Šta si? Budala je Bože. Drago nam je što smo baš izašli iz tvojih. Jaja. Budale. Ti nisi normalna uopšte. Jel ti kontaš ili ne kontaš? A? Jel ti kontaš ili ne kontaš? Jesi luda u pičku mater. Ko ima tu s tobom? Čekaj, jel ti kontaš ili ne kontaš što sam ja tebi rekla? Ne kontam ništa ja. Budala je Bože. Aj opet, slušaj. Dragi tata Mirko, od svih jaja na svijetu drago nam je što smo baš izašli od tvojih. Tvoji najbrži plivači. Budala je. Jesi skontala? Nisam. Što smo izašli iz tvojih?